Šta je to asertivnost ili asertivna komunikacija? Možda ste čuli za taj termin, možda ne. Asertivnost to je zapravo engleska reč, assertiveness. Ne postoji neki direktan prevod, koliko ja znam, možda grešim, ali ja bih to preveo kao recimo sposobnost da se osoba izrazi na jedan socijalno adekvatan i prihvatljiv način. Objasnit ću šta to tačno znači. Postoje ljudi koji imaju probleme u komunikaciji. Postoje, recimo, dva ekstrema, možemo da počnemo sa njima. Prvi ekstrem, to su ljudi koji zapravo ne kažu ono što misle, previše gutaju, plaše se da izraze svoje stavove, svoje misli, kako ne bi bili odbačeni, kritikovani, poniženi itd. I problem s tim je što ako osoba često izbegava da izrazi to što misli, recimo da ne izražava svoje neslaganje sa drugima, onda prosto se toj osobi stvara nekakav unutrašnji bes, napetost. Ta osoba se posle ljuti na sebe, pojačava svoj stid, osjeća se nemoćno, osjeća da ne ume da reši socijalne situacije, probleme itd. itd. Drugi ekstrem, to su osobe koje su agresivne, eksplozivne, koje viču, deru se, vređaju, manipulišu, prete i tako dalje i tako dalje. To su osobe znači koje imaju slabu kontrolu i one takođe mogu da upadnu u probleme, ali to su problemi sasvim druge prirode. Oni prosto mogu da pokvare odnose sa drugima, mogu da imaju problema sa zakonom, mogu prosto da budu odbačeni od strane društva. Asertivna komunikacija je zapravo nešto što leži na sredini. Znači, ne pričamo o ekstremima više, znači nije u redu da vičem, derem se i prosto budem agresivan prema drugima, ali isto tako nije u redu ni da ćutim, da gutam, da se pravim da je sve okej, ako nije okej. Znači, asertivna komunikacija to je jedan niz veština koje osoba može da nauči da se izrazi na jedan adekvatan, pristojan način koji nije, kako da kažemo, problematičan za druge. Na primjer, mogu da naučim da kažem da se ne slažem sa nekim bez da nekoga vređam, psujem, omalovažavam, pretim i slično. Isto tako mogu da naučim da izrazim svoje stavove i neslaganje, iako se stidim, iako se osjećam nesigurno, iako se negde plašim da će me neko ostaviti, odbaciti ili prosto vređati. Jako je bitno da osoba nauči da se izrazi. E sad, postoje razne životne situacije, ne postoji nikakav recept koji kaže treba biti pasivan, asertivan ili agresivan u svim situacijama. To prosto nije nikakvo rešenje. Poenta priče je da osoba bude fleksibilna, odnosno da osoba proceni kako treba reagovati u datoj situaciji. Nekada prosto treba prećutati. Naprimjer, ako se ja nalazim u jednoj situaciji koja je veoma bitna i koja prosto može da utiče odlučujuće na moju budućnost, možda ne treba baš sve da kažem to što mislim. Znači, ne radi se o principu sve ili ništa, uvek ću da kažem ili uvek ću da ćutim, nego se radi o tome da osoba dobro proceni kakve će biti dugoročne posledice te komunikacije. S druge strane, asertivnost u nekim situacijama pali, odnosno funkcioniše. Nekim ljudima je dovoljno da im se nešto kaže na jedan prihvatljiv način i oni će to da prihvate i prosto to može dovesti do rešavanja socijalnih konflikta. Međutim, to ne radi uvek. Zašto? Pa zato što postoje ljudi koji su agresivni, netolerantni, koji prelaze vaše granice, koji hoće da vas izmanipulišu, iskoriste i tako dalje. I jednostavno, komunikacija sa njima nije jednostavna. Nije dovoljno biti samo asertivan, nego prosto osoba mora da insistira na tome što govori i da postavi granice. Pričat ćemo o tome u nekom drugom videu. Agresivnost, nažalost, to je jedan stil komunikacije koji pali u mnogim situacijama, ali u mnogim i ne pali. I onda prosto osobe koje biraju da budu agresivne tako što će druge da zastrašuju, prete, vređaju i tako dalje, onda oni nekada postignu te ciljeve koje su sebi zacrtali i onda prosto oni nastave tako da se ponašaju u raznim situacijama. Međutim, to je problematično zato što
u nekim situacijama to neće moći da prođe i može da stvori još veće probleme od onih koje osoba je inicijalno imala. Tako da, jako je važno u stvari da naučite da se izrazite, da kažete ne, da se suprotstavite zahtevima koji vama ne odgovaraju, na jedan civilizovan način, bez drame, bez intenzivnih emocija, bez vređanja, bez agresivnosti i bez gutanja, odnosno pretvaranja da problema nema.